Gore gledate u kameru. Gore, gore. Gore u kameru. Znači ruke gore i glumite da letite. I ja vas ovdje snimam pa ćete vidjeti kako se ovdje izgleda. Samo nemojte mnogo napred nazad da ne bi izašli iz kadra kamere. Kako? Jedna ruka, druga. Tako to. Ako budete interesantni, dovoljno da potom dobijete telefon. Se potrudite. Vidi koliko je debel, on je već interesantan. A što je bezobrazni, ali sam se lepo nasmijala. Da. Gotovo? Evo vas. Ček, sad već. Sad mi dajte vaše ime, e-mail, da vam pošaljem na vaše ime. To je ovaj prethodni čovek, ali treba sada da mi date vaš mail da mogu da pošaljem. Miloš Arsić. Vama. Miloš.